Bilo je napeto do kraja. Sinoć u reality programu Zadruga održane emisije nominacije, voditelj Milan Milošević je otkrio koji učesnici su ugroženi ove nedelje u Beloj kući. Prvi nominovani za drugar je Miljana Popović, evo koji je dobio najmanju podršku publike. Miljana je prvi nominovani za drugar. Anastasija, ti si takođe ugrožena. Koji ti je ovo put da sam te podigao, pitao je Milan. Četvrti kazala je Anastasija. Marina je takođe ugrožena. Jel ovo prvi put da se ugrožena, kazao je Milan. Jeste, 3 meseca je sasvim dosta, mislim da sam dovoljno pokazala, istakla je ona. Marina na početku si imala sugobe sa Sanjom Grujić, zašto si samo njoj rekla mišljenje ušlo u sugoba, sa drugima se i ga izbjegavalo, pitao je Milan. Ne volim da se raspravljam, smatram da je ovako bolje, kazala je ona. Drugi nominovani za drugar je Nastasija Bujanović, kazao je Milan.